i zato, zato što nemamo kamo, što nemamo i zato, zato što nemamo love za skupe prolaze. Mi plešemo na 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 sceni, mi plešemo na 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 na. Sa vaše strane još se bolje vidi, sa vaše strane još se bolje čuje. E odmara ona, sam mi gustu, pa i ovog jutro činjenice serira, da još sam nje. Da još sam nje. Da još sam nje. Moj život velika je stvar, svima osim meni, svima osim meni. A ja se trudim da odolim u kvar, pa ne odolim baš ni jednoj ženi. I profesionalnom planu. U ime grada, u ime lokalne samouprave, želim vam srećnu novu godinu i božićne praznike. Uživajte u ostatku večeri, živeli!
uspešnije u poslovnom smislu povedete, da vam zaposleni ljudi budu srećniji, više plaćeni, vi njihovim radom zadovoljniji i naravno da nam grad bude komunalno mnogo opremljeniji, čistiji i kvalitetniji. Da smo živi i zdravi. Hvala najlepše, hvala vama. Pre svega bih želeo da čestitam novu godinu i novogodišnje praznike svim našim sugrađanima. Htjelo bih da se zahvalim vama što ste i ove nove godine sa nama, da nam date podršku koja nam svakako puno znači. Zahvaljujem se i gradonačelniku dr. Goranu Cvetanoviću, čija je ideja bila da se posle dužeg niza godina posete i ekipe javno-komunalnog preduzeća Komunalac, koji rade svakog dana, tako i novogodišnje večeri. Ono što se tiče Komunalca jeste to da ćemo se potruditi i da večeras opravdamo poverenje naših sugrađana i da Leskovčani prvo novogodišnje jutro dočekaju onako kako to dolikuje, sa čistim gradom. Evo i večeras u novogodišnjoj noći policija radi svoj posao, došla nam je u poseti lokalna samouprava, na čemu smo veoma zahvalni, doneli su nam prigodne poklone, inače stanje javnog reda i mira je stabilno, bezbednosti saobraćaja je stabilno večeras, nemamo saobraćajnih nezgoda, mada je vidljivost jako loša. Patrole su na terenu, možda ste primetili, sa upaljenim rotacijama, da bi vozači u saobraćaju usporili vožnju i obratili pažnju, znači, zbog magle. Sve u svemu veče protiče u redu, mirno je, bez ikakih problema. Koristio bih priliku da građanima Leskovca čestitam u ime Policijske uprave Leskovac novu godinu i predstojeće božićne praznike i da se još jednom zahvalim lokalnoj samoupravi. Evo, mogu. Srećna nova godina. Hvala, izvolite. Hvala, svima sreće nova godina. Da vas prati i dobro zdravlje, puno uspeha, sreće na svim poljima u životu, da u 2022. godini imate što manje posla, ali naravno da osavremenite kao i do sada vašu mehanizaciju, kao što smo i u 2021. godini imali prilike da prisustvujemo zapravo i novim vozilima, da vas to očekuje i dalje. I naravno, evo, za kraj bih želela da vidimo kako je protekla noć do sada, da li ste imali možda nekih intervencija? Pa do sada nismo imali ništa ozbiljno, to što svake godine dežuramo prilikom ispaljivanja vatrometa u centru grada, to je bilo bez problema i nadamo se da će tako i ostati tokom noći. Nadamo se mirnoj noći, da. Hvala vam najviše. U ime grada Leskovca, našeg gradonačelnika dr. Gorana Cvetanovića, lokalne samouprave i svoje lično ime, želim vam srećnu novu godinu, puno zdravlja, sreće i uspeha. Želim vam isto puno sreće, zdravlja i uspeha u novoj godini. Da nam se da je noć mirna, da nemate intervencije i da se u redu. Pa jeste noć mirna. Imali smo negde desetak pacijenata u toku večeri. To su uglavnom bili kardiovaskularni bolesnici sa visokim pritiskom. Bilo je nekih bolova u stomaku. Bila je jedna trudnica sa temperaturom i bolovima u stomaku i to je to u toku večeri, sve što je bilo. U suštini mirna noć i mirna večer, za sad. Dobroveče, sretno vam nova godina. Želim da vam čestitam u ime lokalne samouprave, u ime gradonačelnika dr. Gorana Cvetanovića i u svoje lično ime. Da vam poželim sve najlepše,
puno zdravlja, sreće, uspeha u novoj godini i što više posla. Što više beba, jer deca su naša budućnost i nadam se da vam je lepo počela ova nova godina. Pa ne da je počela lepo, nego ne može lepše da bude. Znači, dva muškarca u prvoj i drugoj minuti nove godine obećavaju da ćemo imati snagu, mušku. Prvi je oko 3 kg, 2,950, 3 kg, drugi je nešto manji, ko što je normalno uvek. U interesu drugog i radimo ranije nešto sad skrez nego što treba, ali su oba dobro, dobre su ocene, 90 na rođenju. U porodilištu je bilo kao tamo u sali, kao da si u nekom obdaništu, mislim, toliko su plakali. A ovo je 10 vaučera za prvih 10 rođenih beba na teritoriji grada Leskovca. Troje dece, da, tri sina. Izjednačili smo se sa Đokovićem. Pone... Tri sina, tri vojnika. Da. Tako se ranije govorilo. Da. Kako se vi osjećate sada? Ja sam vrlo srećen, ja želim da svi ovako uđu u novu godinu kao i ja sad. Da to bude dupla radost, da kažem. Mislim, mi nazadujemo sporozi. Zato je velika vest da se rađaju blizanci i tako. Nek nam tako teče godina kako je počeo. Nadamo se, ja se nadam. Sljedeći dobitnik. Pegle je Dejan Marković. Dejan Marković. Trčinović. Je li bilo Dejan Marković tamo? Nema. Ajmo malo brže. Sljedeći koji dobija peglu je Ivan Ranđelović. Ajmo dalje. Pegu sledeći dobija Luka Cakić. Je to Luka Cakić? Luka Cakić je tu. Evo ga. Tu je koncert. Ao, Lule, čao. Čestitamo, izvolite. Idemo dalje. Televizor sledeća dobija Stana Stanković. Stana Stanković. Evo Katarina. Možete ovdje ovako. Ruku samo podijete. Sledeći televizor dobija Đorđe Grozdanović. Đorđe Grozdanović televizor. Bravo! Stefan Stanimirović.